Svetim čistim sjajem polako, sasvim polako, gorele su četiri sveće. Vladala je svečana tišina, tako da je njihov razgovor mogao jasno da se čuje. Prva je sveća rekla: "No ja sam mir, no ljudi ne uspevaju da me održe. Verujem da mi ne preostaje ništa drugo nego da se potpuno ugasi." I tako se prepustila da se potpuno ugasi. Druga sveća nastavi priču: "Ja sam Vera, nažalost primećujem da sam malom broju ljudi potrebna. Čini mi se da ljudi ne žele da znaju za mene i tako zaista više nema smisla da nastavim da gorim." U to dunu lak vetrić i ugasi je. Veoma tužna progovor i treća, ona reče: "Ja sam ljubav, nemam snage da ostanem upaljena. Ljudi ne obraćaju pažnju na mene, ne shvataju koliko sam važna. Ponekad kao i da mrze one koji ih snažno vole." Ne čekajući više, treća sveća se ugasi. Iznenada u prostoriji uđe dečak i ugleda tri ugašene sveće. Uplašen od mraka reče: "Ma šta to radite? Morate ostati upaljene, ja se bojim mraka." Tada se blagim glasom oglasi četvrta sveća: "Ne plaši se, milo moje, ne plaši. Dok ja gorim, moći ćemo da upalimo preostale tri sveće, jer ja sam nada." Očima sjajnim od suza dečak uze sveću, nada i ponovo upali ostale tri sveće, da se nikad ne ugasi. Nada u našim srcima, svako od nas treba da zna baš kao ovaj dečak, da nadom iznova razgorevamo veru, mir i ljubav.